Ceo ovaj proces je onako išao ispod žita. Mi smo bili frapirani tom informacijom, pošto sam ja za vreme odluke o otuđivanju ovog neotuđivog i nedeljivog dela zadužbine Kralja Petra bio predsednik Saveta mesne zajednice Varoš Topola, na čijoj se teritoriji nalazi Dom zdravlja. Takav nihilistički pristup nismo imali ni kod oslobodilaca 45. koji su bar toliko poštovali volju Kralja Petra da ne diraju hram na Oplencu i ovu bolnicu koja je jako značajna, pošto je to prva vojna bolnica bila posle Balkanskog rata i Prvog svetskog rata. Znamo da se i Vojvoda Bojović lečio tu u tom krugu gde se planiraju te folkoteke, diskoteke i šta već je sahranjeno. Nisu to nepobusani grobovi, to je sahranjeno više od 500 naših boraca koji su obolili od tifusa u tom krugu. Ali za ove koji danas javne stvari rade tajno, ništa nije sveto. I nećemo dozvoliti, mi Topolci, ovde su ljudi, ne samo Topolci, tu je naš profesor Raca Milović koji je došao iz Niša specijalno, tu je naš brat Milosav Nedić, književnik, koji je isto došao ovde, kome je stalo do Topole, nećemo dozvoliti. Znači, pored svih pretnji, jer kod nas su javne preduzeće u Topoli sredstvo u rukama despotske vlasti gospodina Dragana Jovanovića.